Poštovani gledalci, dobroveče, ja sam Mirjana Vladisavljev, a vi gledate emisiju Otvoreni ekran. Otkako je počelo više stranačje u našoj državi, u Srbiji, u Novom Sadu se više puta menjala vlast. Tako da smo imali na vlasti u Novom Sadu i Srpsku radikalnu stranku, onda smo imali koaliciju Zajedno, posle toga je ponovo na vlasti bila Srpska radikalna stranka, kasnije je Demokratska stranka sa svojim koalicionim partnerima vodila ovaj grad, a evo sada grad Novi Sad vodi Srpska napredna stranka sa svojim koalicionim partnerima. Dakle, stranke se menjaju, vlast u gradu se menja, ali Novi Sad je tu i nekako mislim da bi Novi Sad trebao da bude na prvom mestu. Da li je Novi Sad na prvom mestu i u kojim stvarima je na prvom mestu, kojim stvarima možda ne bi trebalo da bude na prvom mestu? Ja večeras razgovaram sa prvim čovjekom grada, sa gradonačelnikom, gospodinom Milošem Vučevićem. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče vama i vašim gledalcima i hvala na pozivu. U emisiju. Evo, prošlo je godinu dana, više od godinu dana, kako je promenjena vlast u Novom Sadu. Pa odmah na početku da vas pitam, kao prvog čovjeka grada, kako vi ocenjujete sve ovo što se dešavalo u proteklom periodu, u protekli godinu dana? Kakvu bi ocenu dali novoj vlasti u Novom Sadu? Prvo svega želim da kažem da sam ja na početku mandata i bio kod vas u emisiji i nekako najavio određene stvari koje će se dešavati po preuzimanju ove dužnosti. Nakon godinu dana mandata mogu kažem da su neke stvari popravljene, neke stvari nisu dovoljno popravljene, a neke stvari još uvek nisu pomaknute, odnosno i dalje su u nezadovoljavajućem stanju. Znači, mi smo, od kada vršimo ove poslove, kad kažem mi, mislim na kompletnu sadašnju gradsku administraciju, a tu je uvek gradonačelnik nosilac, naravno, nesporno svih tih poslova, promenili određene stvari na bolje u smislu drugačijeg razmišljanja i poimanja vršenja javne funkcije, dokazali da ne dolaze svi na političku pozornicu radi sticanja ličnog bogatstva, dokazali da može da se živi istim životom kao što se i prethodno živilo, u smislu da ste normalni, pristojni, da se javljate komšiluku, da idete redovno na posao, da radite malo više od radnog vremena, zato što imate puno posla, zato što građani očekuju od vas da rešavate probleme. I mislim da sam više puta razgovorio o tome s kakvim smo se problemima suočavali prethodnim godinama dana. I zaista ne bi želeo vašu večerašnju emisiju da opteretimo. Ja sam svestan da naši sugrađani nemaju ni vremena, ni živaca više to slušaju. I oni su svesni da smo mi zatekli haos. Ja nemam sumnju da Novosađani znaju da smo mi zatekli haos u gradu. Ja nemam sumnju. A da li je to samo posledica prethodne vlasti? To je posljedica 20 godina. Kao što sam rekla, da se vlast često u Novom Sadu menjala. I da su se možda stranke više bavile sobom, kao sad što ste vi, gospodine Vučeviću, rekli. Da li Novi Sad najzad možemo da kažemo da je na prvom mestu i da je u prvom planu, ili imamo to neko loše iskustvo da su se možda stranke više bavile sobom i svojim koalicijama? Ne treba loše oceniti što se stranke menjaju na vlasti. To jeste suština višestranačke demokratije. Dobro. Ako imamo nepromenjivost političke stranke, to nije dobro. Znači, normalno je da se menjaju političke stranke na vlasti, građani ocenjuju. Čak su Novosađani tu vrlo oštri. Oštri i strogi, da. Gotovo niko ne dobija drugi mandat. Prosto niko ne dobija, Novosađani do sad nisu davali prelazne ocene, odnosno prolazne ocene. Jednom se to možda desilo u specifičnoj atmosferi 2000. godine, kada je 96. i 2000. manje više bio kontinuitet vlasti na lokalu. Novi Sad mora biti iznad dnevno-političkih poena. Novi Sad mora biti nama prioritet kada imamo problem kao što je, ne znam, ATP Vojvodina ili radost o detinjstvu ili restrukturiranje javno-komunalnih preduzeća. To su pitanje bezbednosti građana, naravno. Pitanje bezbednosti građana koje nikako ne sme da ide u dnevno politiziranje i skupljanje jeftinih političkih poena. Pitanje bezbednosti koje ne sme se svode da neko žrtvu nasilja koristi radi napada na političku konkurenciju. Jer je to novo žrtvovanje,
tog pojedinca ili grupe koja je doživala neku neprijatnu scenu nad kojom je izvršeno nasilje. Da. Znači, to su klasične zloupotrebe. Političke stranke će se uvek baviti sobom i ne treba očekivati da političke stranke neće se baviti sobom, odnosno da neće funkcionisati u smislu jednog organizma, političkog organizma, tela. U krajnjem slučaju, to jeste institucionalni oblik bavljenja politikom, kroz političke stranke. Dobro, ali da ono bude cilj da se dođe na vlast i onda kad se dođe na vlast, da li onda... Ja se bojim da se u Novom Sadu, pa i u celoj državi, u prethodnom periodu dešava nešto drugo. Da uopšte nije bilo dominantno bavljanje političkim strankama, nego je bilo lični interesi uvijeni u političke stranke ili opšti interes u onoj krajnjoj instanci, ali da su lični interesi nadvladali sve druge interese. I zato smo imali i imamo sve ove afere koje isplivavaju. Ja ne mogu poverovati da neka politička stranka je u svom programu imala za cilj da radi neke kriminalne radnje. Mi imamo zloupotrebu pojedinaca. Znači, dobro. Zloupotrebu pojedinaca, koji su pre svega zloupotrebili svoje političke stranke, svoje glasače. Koji su i menjali stranke i koalicije. I toga će uvek biti. Da, da. U krajnjem slučaju ne možete zabraniti nekom da promeni političku stranku. To je legitimno pravo. Ljudi se menjaju. Mi nismo kamen. Pa čak se i kamen menja pod uticajem i sunca, i hladna vremena, i vetra, i vode. Znači, to se prosto dešava. Ljudi to ne vole, ali se to dešava. Govorimo o promeni političke stranke. Ja smatram da je tu problem upravo u zloupotrebi prava, položaja, radi sticanja nekih ličnih privilegija ili radi sticanja privilegija za nekog drugog van sistema vlasti. I to je ono što dolaze od urušavanja institucija. I zašto su i građani sa pravom prethodnih godina, pa rekao bi decenija, razočarane u političare, političke stranke, politički sistem. I sad po prvi put imamo pomaka da građanima se vraća vera u institucije, pre svega zahvaljujući događajima na republičkom nivou. Ja ne želim zaista da tu sad bude neko hvalisanje i zaklanjanje za lika Aleksandra Vučića, ali moram kažem da posle dugo vremena ljudi stiču poverenje u jednog političara, u ovom slučaju apsolutno Aleksandra Vučića, i posto vidite da je njegova popularnost veća od popularnosti Srpske napredne stranke. Danas mogu da čujem posle ne znam koliko godina da ljudi koji nisu te političke orijentacije kažu potpisali bi svaku njegovu reč. Da čekaju nečiju emisiju da čuju šta će reći. Zato što govorim vrlo jasnim rečnikom. Rečnikom koji je prepoznatljiv svima nama. I koji nije ni za jednu notu ulepšao našu situaciju. To nije pesimizam. To je jedno realno iskazivanje stanja u našoj državi, našeg društva, naše nacije. Mislim da su to građani prepoznali. Ali građanima dosta tih laganja. Mi ćemo sve najbolje. Mi smo najbolji, mi smo najspretniji. Mi smo najkvalitetniji, ostali ništa ne valjaju. To je nešto što je prevladao. I onda neko drugi kriv. U tom kontekstu sam... I da se vratim sam na vaše izvorno pitanje. Prvo pitanje, znači, ne želim da potrošim sada, mi smo zatekli da je uništeno, ne znam, radosvetinstvo ili čistoće, znaju građani. Znaju građani. I nemam namera da potrošim da opet vreme, kad me pitaju, ću odgovoriti. Dobro. Ali isto tako, kada oni koji su to radili i upropastili izađu, da kritikuju, oni moraju dobiti jedan vrlo precizan, vrlo jasan odgovor. Izvinite, vi ne možete za to da kritikujete, pošto ste vi to uradili. Samo u tom kontekstu ću ja iznositi argumente koje se odnose na prošli period. Ja sam svestan da građane to ne interesuje, građane će da budu rešili probleme. Ali kada oni koji su prouzrokovali probleme, izađu da vam morališu, izađu da vas kritikuju za ono što su oni sami uradili, ja onda moraju da dobiju jasan, argumentovan odgovor. I da im bude jasno rečeno, izvinite, ali vi ste krivi za to. Ajde, nemojte bar da otežavate. Samo nemojte da otežavate i pokažite bar nekada da je Novi Sad iznad stranački interes. Mi smo imali izvrsnu priliku... Mislim, to novosađeni zaista... Mi smo imali izvrsnu priliku oko ATP Vojvodine, da se sve stranke ujedine. Spor sa ATP Vojvodinom je prešao na prepucavanje političkih stranaka. Ali to treba da rešava... I nekako na marginu... To ne treba da rešavaju političke stranke, taj problem. Grad je morao kao stranka u postupku da vodi jednu aktivnu ulogu, da ima
jasnu viziju šta treba da radi. Grad kao grad Novi Sad, a ne kao političke stranke, naravno, Demokratska stranka, ali Srpska napredna stranka. Ali mi smo tu došli, ko je kriv za ugovor, ko je kriv za vođenje sudskog spora, ko je kriv za što se nije ranije rešio spor. I na marginama svega toga je prošlo da se za mog mandata šteta smanjena za 4 puta. Sa 1.700.000.000 dinara na 400.000.000 dinara. Velikih 400.000.000 dinara. Znači, sad ću ja kažem, da, mogli smo izgraditi 4 obdaništa. Da, mogli smo sagradimo dom zdravlja. Velikih 400.000.000 dinara. Izvinite, kad sam došao, bilo je 1.700.000.000 dinara. 1.700.000.000 dinara. Da. Ali opet neki traže da vi izađete i da kažete ko je odgovoran. Neka utvrdi. Ko je odgovoran za to? Da li sam ja rekao ko je odgovoran za ugovor sa Borovicom? Da li sam ja odgovor, da li sam neko ko je odgovoran za Holiday Inn? Da li vi treba to da kažete? Ne, ne treba ja to da kažem. To treba da radi policija i tužilaštvo. Ja sam samo rekao, nek svi odgovaraju bez obzira kako se zovu i koje stranci pripadaju, ako su naneli štetu državi, gradu, budžetima i lokalne samouprave i države, poreskim obveznicima. Ne možete parcijalno da izdvajate. Ne možete jedno pitanje da potencirate. A to se dešava u Novom Sadu da se, ako vam odgovara neki problem, onda to apostrofirate. Ovo što vam odgovara, pravite privid da se to nikada nije desilo. Ja ne želim u tome da učestvujem. Videli ste da nisam davao nikakve komentare ni oko Holiday Inna, da nisam davao nikakve komentare ni oko čitave ove ujdurme oko urbanizma koje se dešavalo godinama unazad. Nek radi policija i tužilaštvo svoj posao. Ne mislim da ja tu treba... Ali mi kada nismo navikli u ovoj državi, u Novom Sadu, da policija radi, nego da očekujemo da ove stranke rešavaju te probleme. Zato što kod nas i dalje postoji utisak da neko telefonom vrši pritisak da se neko hapsi ili da se neko ne hapsi. Zato što neko misle da neko zove tužioca ili sudiju, kako sudi. Nažalost se to dešavalo. A ja vam sad kažem da se to ne dešava. Evo, proverite da li je neko iz grada zvao nekoga. Da li je tužilaštvo policije, suda, da se protiv nekoga vodi ili da se protiv nekoga ne vodi bilo kakav postupak. I tu je klasična zamena teze. Da se pokušava izbeći eventualnu odgovornost kroz stranačku pripadnost. Ako je neko procesuiran, eto je urađeno to što je on, ne znam, opozicijna stranka. A onog koga mislite da treba bude procesuiran, vi mislite da nije zato što je član vladajuće stranke. Ja ne želim da učestvujem uopšte u takvim raspravama. Ja sam ubeđen da građani znaju to da prepoznaju, umeju to da prepoznaju i da vide iz mog ponašanja, mog postupanja, da ja tu zaista vodim računa isključivo u interesima grada Novog Sada. I ne želim da stičem nikakve dnevno političke poene da se iskoristim da, ne znam, priveden član neke druge stranke, pa da kažem, jel vidite šta su oni radili. Ja sam rekao šta se dešavalo u javnokomunalnom sektoru, šta se dešavalo u gradu Novom Sadu, ali ja nisam policija ni tužilaštvo. Ja nisam sud, u krajem slučaju, koji ću tvrditi da li je neko ili nije odgovoran. Nek radi svako svoj posao i nek niko ne bude ni amnestiran, ni aboliran, bez obzira u kojoj stranci pripada ili nije član ni jedne stranke. Da, mada je to sad retko danas. Ali malo pre ste rekli, gospodine Vučeviću, kako raste poverenje građana Srbije u, pre svega, prvog potpredsednika vlade, gospodina Vučića. I sad ja moram da vas pitam, ovako napravimo poređenje, da li jedan čovek može da rešava sve probleme? Pa vas pitam kao gradonačelnika, da li vi možete sve sami ili je bitno kako imate saradnike, odnosno kako imate koalicijone partnere trenutno u gradu? Naravno da ne može jedan čovjek da reši sve probleme, ali nekako u našem narodu da uvek gledaju u jednog i da traže vođu. I prirodno je u suštini da uvek imate neko ko je kapiten, ja ću sad sportskim žargonom to reći, ko je kapiten i ko pokreće. Prirodno imate neko ko daje energiju, prirodno da imate nekoga ko ima hrabrost da prvi skorače, ko hoće da pokreće stvari, ko neće da provede neki mandat u nekom učmalosti i eto tako da vreme nam prođe, a ne znamo ni šta smo uradili. To se na nacionalnom nivou prepoznalo pre svega u liku gospodina Vučića. Što se tiče grada, pa naravno da ne može gradonačelnik sve da radi. Pozicija gradonačelnika je zaista nezahvalna. O mnogim stvarima gradonačelnik ne odlučuje. Mislim, onako prvi... U mnogim stvarima gradonačelnik ne odlučuje. Ja znam da sam građanima odgovoran za rad javno-komunalnih preduzeća.
iako gradonačelnik. I da li je uključeno grejanje ili nije. Apsolutno. Zato što uz dužno uvažavanje, retko ko zna direktora toplane. Nije bitno ko je sada, ništa ružno, ne mislim, naprotiv. Da. Čak imam pozitivno mišljenje, ali prosto građani se fokusiraju na jednog političkog činioca, to je gradonačelnik. Retko ko zna direktora čistoće ili gradskog zelenila. Nije bitno, zaista nije bitno. Građani prepoznaju jednu osobu na lokalu, je to uvek gradonačelnik. A gradonačelnik naravno je odlučio svemu, a odgovara za sve. I to vam je pozicija koju morate prihvatiti kada dođete na tu dužnost, prosto ne možete od toga pobeći. Mislim da je moj prethodni pokušavao od toga pobegne, pa je onda otišao u jednu pasivnost i medijski mrak i malo slabo kontakte prema građanima Novog Sada. Ne možete od toga pobegnuti. Ali dobro, izvesti što vas prekidam. I vi jedino možete da utičete svojim nastupima, vi možete jedino da utičete svojim političkim stavima, možete da utičete svojim političkim autoritetom. To nije institucijalno potpuno autoritet u smislu da gradonačelnik može da određuje direktoru javnog komunalnog preduzeća. Da ne treba kupi auto 30.000 evra. Ja mislim da ne treba kupi. Dobro. Ali gradonačelnik nema instrument da kaže tom javnom komunalnom preduzeću nema šta da kupite taj auto. Upravo sam to htjela da vas pitam. Dakle, videli smo da ste u nekoliko navrata za ovih godinu dana kritikovali svoje saradnike i kritikovali na neki način koalicione partnere. I sebe sam kritikovao. Ali odmah kada se vi pojavite sa tom kritikom, onda smo skloni da tvrdimo da nešto ne funkcioniše u koaliciji. Šta je zapravo, o čemu je zapravo reč kada vi izađete i kritikujete, na primjer, neke koji su otišli na godišnji odmor u momentu kada treba da se radi rebalans budžeta? Da li odmah se javlja neka bojazan, evo tu nešto ne funkcioniše u koaliciji? I opet se vraćam na ono prvo pitanje s početka, da li je bitno da li funkcioniše u koaliciji ili je bitno da li funkcioniše grad? U krajnjoj instanci bitno je i da li funkcioniše koalicija, jer koalicija donosi odluke u Skupštini, odnosno većina, koje definišu neke stvari, veoma bitne stvari u gradu Novom Sadu. Znači, skupštinska većina je bitna. Potrebna, da, naravno. Bitna, zato što donosi odluke. Donosi odluku. Da li će raditi toplana, da li odnosimo smeće, da li će konačno biti rešen problem pasa lutalica, da li će radosnotinstvo da reše bar deo svojih problema. Znači, to su sve odluke zavise od neke političke volje, odnosno većine. Koalicije su uvek specifične, složene jedne organizacije, na lokalu često neobičnije, da kažemo neobičnije, nego na nacionalnom nivou, što je sa određene strane i razumljivo, na lokalnom nivou se ne odlučuje nekim visoko političkim temama, ne vodi se međunarodne politike. Ali se odlučuje se o veoma bitnim stvarima. Za funkcionisanje grada, da. Na lokalu se odlučuje o mnogim stvarima koje građani osete svakodnevno. Jeste. Apsolutno svakodnevno. Kada kritikujem, ja nemam uopšte projekciju da li je to član neke stranke i koje stranke, da li je to koalicijni partner ili član Srpske napredne stranke. Kada kritikujem, ja poznam samo toga da mene građani kritikuju. Sa pravom me kritikuju kada nešto ne funkcioniše. A onda ja moram da kažem, izvinite prijatelje, vi ste negde fino ušuškani i vi pravite te probleme. Vi pravite probleme građanima Novog Sada. Najčešće nečinjenjem. Zato što niste ažurni, niste uvek efikasni, često ste lenji, inertni. E onda ću ja da kažem, vama javno ne valja vam taj posao. Ne valja što jete u naletovanje kad se pravi rebalans budžeta. A kakva je reakcija, gospodine Vučević? Pa reakcija je... Ali ima ono je sad, naravno, ti mene kritikuješ, ja sad mogu... Ne, reakcija je do sada uvek bila takva da se te situacije isprave. Kao što su videli, stigo i rebalans budžeta. Meni u stvari, negde nemate pozitivnu reakciju da su me pažljive slušali, ja mislim da ne bi neke stvari radile. Ja sad sam pomenuo jednu stvar koju mislim da nije trebalo raditi. Govorimo o kupovini automobila. Ali dobro, to neko je uradio, mora da bude svestan da to nosi političke posljedice. Ne da mora danas, možda sutra, možda nekim novim izborima. Vrlo je ta jasna pozicija određenih ljudi, pokušavaju da sve što je loše da ide na teret Srpske napredne stranke. I taj komoditet nekih koji to pokušavaju da provedu mandat takav, ja vam kažem da će se obiti loše, negativno, pre svega na te ljude ili na te grupacije koje tako pokušavaju funkcionišu.
Srpska napredna stranka će imati jasnu viziju. Mi u krajnjem slučaju ne moramo izdržati ceo mandat, niko nije rekao da moramo. Možda će da čeka nova koalicija. I ćemo ići možda na prevremene izbore. Meni je žao što s demokratskom strankom ne možemo da se dogovorimo. Evo, ne možemo s demokratskom strankom oko vanrednih izbora se dogovorimo. Ja bih bio najzadovoljniji, možda se dogovorimo. Nekako smo stekli utisak da je nakon onog razgovora koji je bio pre nekoliko nedelja, da ste ipak uspostavili neki kontakt sa predstavnicima gradskog odbora demokratske stranke. Da, tu je problem kod demokratske stranke što ona sad ima popriču disperziju činilaca koje je predstavljaju. A vidite ovaj računa kako to definišem. Predsednik gradskog odbora je, demokratska stranka, profesor Ćosić, zaista sa mnom ima vrlo učitiv i kulturan, kvalitetan razgovor. Razgovarali ste pre svega o gradu, bar ja imam tako utisak kao novinar, kada ste u tom momentu više razgovarali o gradu, o nekim problemima. Teme su bile isključivo vezane za grad. Teme su bile isključivo vezane za grad. Ono što sam teo da vam kažem, nažalost, imate činioce demokratske stranke koji su očigledno relevantni u njihovoj političkoj stranačkoj hijerarhiji, koji imaju drugačije nastupe i vidite da deo odbornika demokratske stranke u Skupštini grada nema tu političku viziju i nema takve političke stavove kao predsednik gradskog odbora. To sad više govori o njihovom unutrostranačkim odnosima. Ovo je postavljeno dogovor s demokratskom strankom da idemo istovremeno na izbore za Skupštinu grada i Skupštinu autonomne pokrajine Vojvodine. Pošto mi smatramo da njima sporan legitimitet u pokrajini, oni smatraju da nama sporan legitimitet u gradu na ovom sadu. Ali evo vama to zameraju, gospodine Vučeviću, da se vi bavite ovaj nekom temom kojom treba da se bave poslanici u pokrajinskoj... A zašto mislite? Da ja ne smijem da kažem šta se dešava u Vojvodini. Pa mislite da gradonačelnik Novog Sada ne sme da kaže šta se... Dobro, i glavnog grada, kako neki kažu u Vojvodini. Najvećeg glavnog grada, sedište pokrajinske administracije, nek svako izabere termin, ja ću reći našeg Novog Sada. Vi mislite da gradonačelnik Novog Sada ne sme da kaže šta se dešava u Vojvodini? Pa to je toliko smešno da nepotrebno komentariste. U krajem slučaju... Dakle, komentar je da se više bavite pokrajinom nego što se bavite gradom. Ja se bavim pre svega i iznad svega gradom Novim Sadom. I ponosan sam na to. Da ću komentaristiti kad nešto loše pokrenu? Pa naravno ću komentaristiti. Ja imam i obavezu, i političku, i građansku, i moralnu obavezu da kažem. Drugo, imam i političke funkcije. Ja sam član predsjedništva Srpske napredne stranke i član Saveta za Vojvodinu. Naravno ću kažem da neke stvari ne valje Vojvodini, pa to demokratija, da ne sme niko da kaže... Da, a koliko je to bitno da zapravo gradska vlast ima dobru saradnju sa... Da li možemo kažemo onda sledeće? Pa kako gospođa Jerkov komentariše grad Novi Sad kada ona nije odbornica u Skupštini grada Novog Sada? Nije član gradskog odbora. Pa ja mislim da je prirodno da ona to komentariše. Zato što je politički orijentisana i na Novi Sad. Meni je to... Svi smo orijentisani. Pa meni je to legitim. Čak i mi koji nismo odbornici... Znači, neko ko nije odbornik u Skupštini grada... Poslanici smo orijentisani na... Ali pazite vi sada tu demagogiju. Na Novi Sad i na Vojvodine, ovde živimo. Ali vidite demagogiju. Evo, nek sad vaši gledalci pažljivo ovo slušaju. Neko ko nije odbornik u Skupštini grada Novog Sada može da se bavi gradom Novim Sadom, a gradonačelnik Novog Sada ne sme ništa da kaže o Vojvodini zato što on nije poslanik u Skupštini autonomne pokrajine Vojvodine. Pa kakva je to logika? Pa najbolje je da samo 120 poslanika u Skupštini Vojvodine mogu da... Oni glasaju, apsolutno i predstavnici su građana Vojvodine. A šta, niko drugi ne sme ništa kaže o Vojvodini? Pa nije ovo vreme jedno umljar za ime Boga. Nego njih boli kritika, boli ih argumentovana kritika i njih iritira kad čuje da neko ima snage i hrabrosti da im kaže istinu u lice. Jer to nisu navike. I sad, koliko je bitna ipak ta saradnja između gradske vlasti, predstavnika gradske vlasti i pokrajinske vlasti? Veoma je bitno. Naravno, rekli smo, Novi Sad je svima nama bitan, svima nama koji ovde živimo. Ono što jeste problem, ja ne bih toliko o bezbednosti u gradu, jer smo prošlog petka imali tu temu u emisiji i razgovarali smo sa ljudima koji se bave tom problematikom, pa se ne bih zadržavala zbog vremena vrlo ugledne goste koji su mogli da stručno kažu, koji su mogli stručno da kažu građanima. Tako da ja se ne bih sad, ako se slažete, zadržavala na toj temi, ali ono što je bitno za funkcionisanje Novog Sada, Vojvodine, jesu investicije.
imamo taj problem već godinama investiranja u Novi Sad. To je opet povezano sa Vojvodinom, je li tako? Evo neke naznake da će se tu možda nešto promeniti. Juče je potpisan memorandum, ja moram da pročitam ovaj, da bih to pravilno nemački izgovorila. Dakle, predstavnici austrijske kompanije Foslos Kipe, tako su mi rekli da se čita, potpisali su memorandum o saradnji sa gradom Novim Sadom. Da li to može da nekako ulije nadu da će se ovaj krenuti sa mrtve tačke kada su u pitanju investicije u Novom Sadu? Pa nadam se da počinju polako da stižu rezultate našeg grada u prethodnih 12 meseci. A podsjetit ću vaše gledalce i vas da sam ja na godišnjicu mandata rekao da nismo dovoljno radili, odnosno nismo postigli zadovoljavajuće, nedovoljno radili, nismo postigli zadovoljavajuće rezultate u pogledu investicije, ali smo radili tih 12 meseci sve vreme na tom pitanju i mislim da je ovo najava nekih boljih vremena. Neće tu biti lako rešiti sve te probleme i sva ta očekivanja građana, svih nas koji živimo u Novom Sadu, ali ovakav događaj kao što je juče bio u Zemunu je veoma bitan na takvom jednom forumu, na forumu gde su bili najugledniji privrednici, najvažniji državnici, političari ove države, da Novi Sad potpiše takav sporazum sa austrijskom kompanijom u prisustvu i prvog potpredsednika vlade i predsednika privredne komore Srbije plus naša državna kompanija Želvoz je istovremeno potpisala isto memorandum o saradnji sa austrijskom kompanijom, su jasan pokazatelj da Novi Sad konačno vraća tu podršku koju očekuje i od Republike. Vidjet ćemo da li će pokrajina to prepoznati. 12 godina Novi Sad nije imao nijedan posticaj za dovođenje investicija. 12 godina Novi Sad, bez obzira koja je politička stranka, bez obzira od republičkog, dobro, pokrajinskom je duže vreme, već ista vlast, gradskog nivoa, nije bilo posticaja investicija u Novom Sadu. I Novi Sad, Novi Sad ima... Čemu je problem? Ko je odgovoran? Evo ja bih mogao da kažem šta je moj skromni zaključak. Pod jedan, Novi Sad godinama nije radio na jednoj kvalitetnijoj atmosferi ili što vole da kažu ljudi iz privrede, ambijentu za dovođenje. Da se privukao tako, da. Znači, i domaći. I domaći, to sam upravo htela i ja da kažem. Zašto samo strani? Investitori. Da, da. U smislu da je ostalo veoma malo građevinskog zemljišta, to što nam je ostalo građevinskog zemljišta koje možemo ponuditi investitorima je u katastrofnom stanju, znači potpuno neopremljeno, zapušteno. Mi treba da izmenimo značajna novčana sredstva da dovedemo građevinsko zemljište u takvo stanje da investitor ima interes da dođe tu, odnosno da je motivisan. Na to mora se nadoveže pitanje uredbe koja vam definiše mogućnost da stimulišete dolazak investitora kroz građevinsko zemljište, koje je do kraja prošle godine bilo potpuno nepovoljno za velike gradove i moram da se zaista pohvalim sa mojim timom koji je uspeo da ubedi, kažem ubedi, da agituje argumentovano kod vlade Republike Srbije da izmeni uredbu i danas grad Novi Sad ne može da ponudi lošije uslove u odnosu recimo na Inđiju koja je manja opština, u smislu da su nam isti parametri. E sad problem je ovaj deo koji se odnosi na nedostatak kvalitetnog građevinskog zemljišta u Novom Sadu. To su naše nedostaci, to su manjkavosti Novog Sada, gde smo svi mi krivi. Kad kažem svi mi, mislim na sve one koji su predstavljali grad prethodnih 12 godina. A sa druge strane, opšti utisak u državi da grad Novi Sad ima sve što mu treba. I mi smo uz grad Beograd tretirani kao najrazvijenije tako lokalna samouprava. Nekada je to bilo, da. Pa mi i danas po parametrima suštinski jesmo. Kad pogledate čitavu sadržinu grada jednog, ne samo po proseku zarada, ima manjih opština da je neki, ne znam, veći privredni subjekat, pa je tu nešto veća zarada, ali Novi Sad uz Beograd apsolutno zadovoljava potrebe za jedan kvalitetan život. I onda utisak je da nema potrebe da stimulišete investitora da dođe u Novi Sad, nego da će Republika i pokrajina prema kaže da se ide u neku manju razvijenu opštinu, da će dati posticajne stimulativne mere, subvencije investitora koji ide u neku manju opštinu. Ne mislim ništa ružno kad kažem... To sam isto ja htjela gospodinu Lučeviću da kažem... Ali hoću sam... Trebalo bi voditi računa o ravnomernom razvoju Srbije, o tome da... Taj ravnomeren razvoj i Vojvodine i naše cele države Srbije je uvek
da kažem, imao negativnu tu refleksu u Novom Sadu u pogledu dovođenja investicije. Zato što je u Novom Sadu, utisak je da Novi Sad ima sve što mu treba. I da nema potrebe da dolaze investicije u Novi Sad. Odnosno, nema takav prioritet. Danas mi imamo prvi pomak ka tome da dobijamo jednu podršku i da Novi Sad konačno dolazi na mapu potencijalnih mesta za investicije. I to je veoma bitno. Vrlo je teško to promeniti. Vrlo je teško to promeniti. To nije jednostavno. Zato što u manjim opštinama je mnogo teže stanje nego što je u Novom Sadu. U Novom Sadu imate jednu privodnu situaciju da je ekonomska slika mnogo bolja nego što ona suštinski jeste. Zato što imate i pokrajinsku i gradsku administraciju, imate sedište, znači dve administracije sa javnim preduzećima, pa imate velike kompanije kao što Naftna industrija Srbije, Srbija Gas, Elektrovojvodina, plus univerzitet, klinički centar, i onda vi dobijete jednu sliku da je tu ekonomsko stanje mnogo bolje. Ono gde smo mi veoma loše, to je proizvodni deo. Nama su industrijske zone potpuno zamrle. Ali tu treba budemo iskreni. Gotovo sve firme po industrijskim zonama su privatizovane. Ne može grad... Posebna tema, da. Ne može grad da... Ali molim vas, ljudi kažu ne radi... Dobro jeste, vidim da mislim da Jugoalat pokrenuo nešto proizvodnju. Svaka čast. To je prava stvar. Samo da izdrže. Mi pokušamo da na razne načine pomognemo Neobus da izdrži sve to i da polako krene da se vraća u posao, da ljudi rade u Neobusu. Koliko možemo, ali izvinite, ja ne mogu da idem po industrijskim zonama i da otvaram fabrike. To je nečija privatna imovina. On je kupio to pre 5, 6 ili 10 godina. A na našu žalost, svih nas u Novom Sadu, te fabrike ne rade ili vrlo slabo rade. I to je naša realnost. Novi Sad isto mora da odluči da li će da pre da se opredeli, odnosno da li će više da ide u pravcu razvoja IT tehnologije, da li će da ide u razvoju pravcu turizma, da li su to koncepti koji Novi Sad može u ovom trenutku da izdrži i da na tome gradi neki svoj privredni razvoj, da to budu stubovi nosioci, ja sada kažem, orijentaciono, naravno, plus veliki potencijal univerziteta u Novom Sadu, to je veliko bogatstvo što imamo, zaista imamo dobar univerzitet, sa gotovo 50.000 studenata. Mislim da najbolje što u ovom trenutku možemo ponuditi investitorima jesu potencijale Luke Novi Sad i slobodne zone, i ova austrijska kompanija bi trebala da na tom potezu bude, da smesti svoje kapacitete, i možda tu treba da očekujemo prve rezultate dolaska investitora, odnosno da investitori u tom delu prepoznaju kao što je ova austrijska kompanija najavila. Da. Jedan složen proces. A sada, da i tu budemo potpuno precizni, ja sam svesno ušao u tu priču oko dovođenja investicije, iako sam mogao kao moji prethodnici kažu da to nije posao gradonačelnika. I tačno, posao gradonačelnika nije da dovodi investitore. Grad nema ingerencije u dovođenju investicije. Naravno. Ali ne mislim da treba da sedim skrštenih ruga u kabinetu, a da ljudi su bez posla. Onda je moj zadatak da idem da i vučem za rukav, i pozivam, i tražim, i ukazujem, i lobiram, i propagiram naš grad kao mesto gde će da ljudi dođu. I najsrećniji bi ja bio, i zaista ću biti najsrećniji, ako 600 Novosađana dobije posao i da dođu nove kompanije. I baš me briga ko će da otvori fabriku. Evo, nek dođe da otvori neko iz opozicijone stranke. Verujte, to je potpuno nebitno. Da, ali ono... Ali samo nek se zaposle ljudi, pa to je onda uspeh zaista svih nas. Da, i kad budemo svi imali posao, valjda ćemo onda manje voditi računa u politici. Ali to je uslovi da rešavate i problemu javno-komunalnom sektoru. Da vam privatna kompanija, da vam realna privreda počne da radi. Jer nam je ostalo samo da funkcioniše praktično javno-komunalni sektor. Da, ali ono što grad Novi Sad može... U vrlo lošim uslovima, naravno. Da, i mislim da ni za to nećemo imati vremena danas. Ako bi pokrenuli sad da priču kako rade javna komunalna preduzeća u gradu, onda bih morali još da produžimo emisiju. Ja sam prema dođem, jednoj posebnoj emisiji dođem, samo o tome da govorimo. Maksimalno iskreno i otvoreno da čuju građani pravo stanje. Mislim da bi zaista možda trebalo posvetiti jednu emisiju samo tome,
Ali ono što grad Novi Sad može, gospodine Vučeviću, i što smo zamerali pre svega ja u ovim emisijama i prethodnoj vlasti, da jednostavno Novi Sad nije u dovoljnoj meri aplicirao sa projektima za sredstva koje nude Evropska unija. Sada svi očekujemo da ćemo najzad dobiti taj datum i da će se malo više otvoriti ta vrata Evropske unije, gde ćemo mi zaista moći sa nekim konkretnim predlozima da nastupimo. A vidite, tu ste pogrešnog utiska. Čak sam ja bio istog utiska, a onda sam video da je Novi Sad imao ubedljivo najviše odobrenih projekata kroz IPA fondove. Pojedinačno. I Novi Sad je zaista kroz Kancelariju za lokalni ekonomski razvoj postigao mnogo na poslovima apliciranja, odnosno finansiranja naših projekata od strane evropskih fondova. Nas od 1. januara očekuje nova dimenzija, da kažem, i novi prostor za te fondove. Do sad je to pre svega išlo preko međugranične saradnje, pre svega sa Mađarskom i Hrvatskom, gradovima iz Mađarske i Hrvatske. Danas grad Novi Sad se sprema i zaista se sprema da zajedno sa visokoškolskim ustanovama, znači sa našim fakultetima, univerzitetom i privatnim kompanijama da kvalitetne projekte radi dobijanja sredstava iz fondova koje možemo očekivati u okviru našeg statusa prema Evropskoj uniji. Tako da očekujem tu još bolje rezultate. Imali smo pre neki dan jednu lepu promociju vezano za projekat oko meda, gde smo proizvođače meda praktično ispromovisali i obezbedili 200.000 evra i poljoprivredni fakultet, znači gde smo uključili i fakultet, visokoškolsku ustanovu i proizvođače, pojedinačne proizvođače, da imaju jedan podstrek da nastave dalje. Ali ono što sam mislila sam da bi možda gradska preduzeća trebalo sa nekim projektima i da bi to možda na neki način pomoglo da ovaj neka gradska preduzeća... Gradska preduzeća imaju problem često da nemaju pripremljene projekte. U tom smislu sam mislila da nismo aplicirali. Znači da nemaju pripremljene projekte. Drugo, imate jedan skriveni, delimično skriveni otpor da se ide na projektovno sredstvo, odnosno projektno finansiranje, zato što su neki navikli da im je bolje da se kreditno zaduže ili da grad uskače kada za što iže u nekom prilječinu ustanovi onda da grad... Znate šta njih boli, to građan znaju. Oni ne vole da neko nadzire kako troše pare. Oni bi... To jeste možda odgovor na moje pitanje. Imate i dalje pristup pojedinaca. Da im je bolje da zaduže preduzeće u banci, da bi oni raspolagali tim parama, nego da im neko i pokloni da dobijete i takozvane grantove, dobijete bespovratna sredstva, ali zato što vam onda dođu supervizori pa vas nadgledaju pa kažu izvinite prijatelje. I to je problem. To je nešto s čim se susrećemo isto u poslu, što pokušamo slomimo. I vidite da opet nisam ništa ulepšao da sam vam rekao kakvi su realni problemi i u gradu i u celoj državi. I meni je žao što to niko nije ranije teo tako da priča. I apsolutno svestan da to meni ne donosi političke poene. Ali ja imam obavezu i tako shvatam ovaj posao koji radim, da građanin Novog Sada kažem istinu. A istina je da ima otpora na svim nivoima. Šta god krenete, menjate u gradu, vi imate otpora. A Novosađani su nekad i suviše fini, pa neće da se čuje njihov glas. Meni je žao što građani nisu jače i glasnije podržali odluku da uredimo radno vreme oko ugostiteljskih objekata. I što je sav teret krenuo na gospodina Sečujskog i mene. Ja sam već i navikao, gospodin Sečujski, to malo teže. A opet je to vezano sa tim problemom bezbednosti u gradu. Meni je žao što sve one udruženja građana, roditelja, učenički parlamenti, saveti roditelja, svi oni koji se zaista svakodnevno susreću sa problemima svega onoga što se dešava u gradu Novom Sadu, nisu rekli svoj sud. Oni intimno su za to, ali svi vole svoj komoditet i niko neće da rizikuje. A onda vi kad kažete hoćemo to da uredimo, nađete na jedan ogroman otpor ugostiteljskog lobija, na lobije proizvođača alkoholnog pića. A onda se sve to završava sa pričom da je Novi Sad nebezbedan grad, da nam se... Vi mislite da ja ne znam kakav se to lobi pokrene. Pa oni dođu do mojih prijatelja, dođu do vaših prijatelja, dođu do ljudi iz bilo koje stranke.
Samo zato što imaju ekonomski interes. Zato što to neko želi da, neko želi da sačuva svoje pozicije odakle stiče ogromne Naravno, pare. Da, da. A videli ste onda te neverovatne medijske, to medijsko spinovanje, kad smo pradili oko priču oko i radit ćemo, oni greše, misle da je neko stao, ne, nije niko stao kod odluke o radnog vremena, ćemo to urediti, da to uništava turističku ponudu grada Novog Sada. Izvinite, dok sam ja gradonačelnik grada Novog Sada, Novi Sad neće biti turistički predstavljen sa pićem i lepim devojkama samo, mislim da Novi Sad, a tako hoće da nas I predstave. Da ponudi, ja nije mislim da smo mi neki grad na Tajlandu, a u izuzetno, slažem, izuzetno uvažavam Tajland, ali ja ne mislim da smo mi, pitanju, da. Recimo, Pataja u Tajlandu i neću tako da vidim Novi Sad. Naravno da imamo najlepše devojke, imamo lepe ugostiteljske objekte, ali to nije jedina, to ne može da bude turistička ponuda. A tako da mi definišu Novi Sad. U gradu, tako da mi definišu Novi Sad. I univerzitetski centar, kao što ste rekli. Ali, nažalost, upotrebljavaju i omladinu. Vrše nevratne pritiske, ja vam kažem. I žao mi je što pristojan svet, a ogromna većina je takvih građana Novog Sada, pristojan svet ćuti kada se o tome priča. I dozvoljavamo da oni koji imaju lični ekonomski interes su glasni i nadvladaju sve one koji žele da bude Novi Sad pristojno mesto za život. Telefoni zvone. Mi smo juče najavili vaše gostovanje. Znali smo da će biti mnogo zainteresovanih da večeras razgovaraju sa vama, pa smo se opredelili da damo mogućnost gledaocima da indirektno postavljaju pitanje da bi njih više moglo, pa vas molim, gospodine Vučeviću, pošto je ostalo još malo vremena do kraja emisije, ako možete kratko da odgovarate na ova pitanja, da ne bi posle bilo da smo cenzurisali neka pitanja. Novi Sad je bio uspomena lepotica, da li mislite da ste ga probudili iz dubokog sna, upravo ste ovome govorili, Novi da li se budi, budi Novi se, Sad? Budi Sad, dugo je spavao, dubokim snom, ne smemo naglo ga probuditi. Dobro. Za manje od mesec dana desilo se 4 obračuna na ulicama Novog Sada, čitav grad oblepljen je nalepnicama Novi Sad, bezbedan grad. Kada ćemo i zaista postati bezbedni? Rekli smo da nećemo o tome mnogo, ali evo da... Pa ja ću kratko kažem, nažalost ima incidenata, ima stvarno neželjena situacija na ulicama grada Novog Sada, potpuno nedoličnog kriminalnog ponašanja. Stanje bezbednosti nije onako kako bi želeli. A ne mislim da Novi Sad najgori. Grad Beograd ima 14 puta više izvršenja takvih dela. I da ne bi se rekao da se neko takmičimo ili ne takmičimo, samo kažem brojkama, 14 puta više grad Beograd ima. Nije 14 puta veći od Novog Sada. Ali nikad medijski niste tako bi imali predstavljenu situaciju u Beogradu bezbednostno kao u Novom Sadu. Nekako smo bili tu u prvom planu, i bojim se, u bojim se da je tu dolaze do politizacije samo zato što je... Da li to izbog načelnika koga Novi Sad nije imao? Ja mislim da je zato što je Srpska napredna stranka na vlasti u Novom Sadu. A da li ste primetili da iko rekao da je Dragan Đilas kriv za bezbednost u Beogradu? A 14 puta je gora situacija nego u Novom Sadu. Ja ne mislim da je kriv Dragan Đilas bio za to. Srpska napredna stranka nikad nije optužila Demokratsku stranku i Dragana Đilasa da je odgovoran za stanje u Beogradu. Ja ne mislim da je tu pitanje političke stranke. Da li možemo da kažemo sada Novosađanima da ipak možemo da se nadamo da će se sada... Mislim da se osete pomak. Da se osete vidimo i ova kapšenja sad ovih dana. Ono što me raduje, i u dnevnom sam kontaktu sa načelnikom policijske uprave, da će policija zajedno sa žandarmerijom u Novom Sadu zajednički biti angažovan sa pograničnom policijom i očekujem mnogo žešće akcije policije u narednom periodu. Kad kaže žešće, kriminalcima mora biti poručeno da ne mogu da gazde u gradu. Ja očekujem od policije jednu hrabrost, odlučnost, imaju podršku građana sigurno, a zatim je sve u rukama pravosudnog sistema da to adekvatno procesira i kazna odgovorna. Da, malo pre smo spomenuli da ste imali susret sa predstavnicima Demokratske stranke, pa jednog našeg gledaoca zanima da li je to možda početak neke nove koalicije. Pa o tome nije, se govorilo nije i ranije, gospodine Vučeviću. Sasvim normalno da vodeća pozicijana i opozicijana stranka razgovaraju po mom shvatanju politike i ponosan sam što sam prvi gradonačelnik koji je otvorio takav dijalog sa opozicijom. Kao što sam ponosan da će od sledećeg utorka dijalog krenuti... Dijalog sa građanima, to da. To je isto neko što, to je nešto što se nije dešavalo. Znači svakog dva utorka, možemo da se najavimo. Svakog drugog i četvrtog utorka u mesecu će biti razgovor, građan će dolaziti kod gradonačelnika, neće biti namešteno,
neće dolaziti stranački istomišljenici. Proverit ćemo to. Proverit ćete i to će biti pred medijima. Da, mediji da to provere, dobro. A ne možete to da fingirate, znate, to će se dešavati ili se neće dešavati. Dobro. Sljedeće pitanje je, dakle, kako funkcioniše koalicija u Novom Sadu i opet se govorilo o tome da bi možda i Liga socijaldemokrata Vojvodine mogla da podrži neku možda buduću koaliciju u Skupštini grada Novog Sada. Što se tiče koalicija generalno dobro funkcioniše, mislim da i raste podrška koaliciji, vladajuća većina u Skupštini grada. Mislim da Liga socijaldemokrata Vojvodine izlazi iz jednog začaranog kruga za nju, da je politički vezan isključivo za demokratsku stranku, a da demokratska stranka mogla da bude u koaliciji svima drugima, pa i sa Srpskom radikalnom strankom doktora Vojislava Šešelja, kao što danas u Baču ili Somboru. Mislim da Liga socijaldemokrata Vojvodine prepoznaje neke rezultate rada Srpske napredne stranke i konkretno gospodina Vučića, a da li će i kakva će biti saradnja u narednom periodu, o tome ćemo vidjeti verovatno nakon nekih narednih izbora. Znači, ništa pre izbora. Dobro. A za sada, u politici ne možete nikad ništa isključiti. Evo, odmah ću prići na ovo tu negde pitanje pred kraj. Kaže, zašto se nikad ne smete? Uvijek se samo smešite. Da li je pravo? Pretpostavljam da je gledateljka u pitanju. Mnogi su me za to, evo moram da kažem, već više puta ću vam to pitanje. Na početku mandata sam se mnogo više smejao. Onda su mi neki skrenuli pažnju da možda i previše se smijem. A verovatno, kako sam se upoznavao sa svim problemima... Onda mi nije do smeha. A nažalost sam ja, nažalost, uopšteno, nažalost sam ja čovjek koji verovatno najbolje zna probleme i stanje u gradu u Novom Sadu i najmanje mi se smije, ali prihvatam kritiku. Dobro. Trudit ću se sa što više smijem, ali ne lažem, nego iskreno. Volio bi da nam se lepe stvari događaju. Da imamo više razloga za smijem. Ali nije zadatak moj smijem. Moj zadatak da vratim osmehe građanima Novog Sada na lice. To je moj zadatak. Mi se nadamo, gospodine Vučeviću, jer ja sam baš pre nekoliko dana na društvenoj mreži napisala da nekako se izgubio osmeh. Uopšte potrebno je da nam se vrati osmeh svima na lice. Dakle, o ATP-u smo već govorili, šta ćete preduzeti, sve smo već objasnili da ovaj postoje nadležne institucije koje će se time baviti. Pitanje, koje vam je omiljeno mesto u Novom Sadu, opet gledam ovo sledeće, gde biste, na primjer, neke prijatelje iz inostranstva odveli u gradu Novom Sadu, a gde ih ne bi vodili, šta im ne bi pokazali? Eto, ova dva pitanja sam spojila. Dakle, da li imate omiljeno mesto u gradu? Bojim se da bi onda reklamirao neki objekat, zaista to ne bi želeo. Inače, vrlo retko sad sam u prilici da obilazim, pa sam se potencirao ugostiteljski objekti, da obilazim lokale, nemam vremena, a mislim da i nije posao gradonačelnika koji sedi po restoranima i kafanama, ali jeste posao da čuje građane i da razgovara sa ljudima. Svakako bi pokazao, ok, Dunav, Petrovaradinsku tvrđavu, centar grada, sve crkve koje imamo, Srpsko narodno pozorište, Maticu Srpsku, Zmajevu gimnaziju. To je nešto što možemo sa velikim ponosom da ističemo i to naše bogatstvo i šarolikost, a opet jedinstvo koje je vekovima dokazano. Da. A šta ima? Ne bih ovo da pokažem, ali teško je to sakriti nekada našu nekulturu i na održavanje grada, bacanje smeća gde god stignemo, gomile grafita, razbijanje inventara svih građana, kao što su dečja igrališta, kao što je slučaj i sa semaforima za slepe slabovide. Moram da iskoristim priliku da kažem, sećate se da su me postavili pitanja sa semaforima i onda mi je direktor za održavanje grada u svojim ličnim dostavio informaciju, svih 8 semafora su razbili vandali. Da. Više puta. A to je sramotno kod nas koji živimo. Više, to nek znaju građani Novog Sada. Više puta su vandali razbijali semafore, one uređene semaforima za slepe slabovide. A onda je najlekše reći da grad Novi Sad to ne održava. Sad smo, inače, u postupku nabavke novih koje su, ne znam, testirane u kojoj zapadnoevropskoj državi, da mogu da izdrže i vandalske napade. Ali zamislite čime se mi bavimo. Koje god dečje igralište se namesti, za par dana to postane ruglo, zato što mi sami to ne održavamo. Bacamo smeće gde god stignemo,
A onda nam je kriva gradska čistoća da ne odnosi smeće. Nisam odgovorna država, to da. Puštamo pse. Puštamo pse na ulice. A onda nam je grad kriv zato što ima lutalice. Pa izvinite, ne ide grad da pušta pse lutalice po ulicama. I jeste zadatak grada da reši. Nadam se da ćemo polovinom oktobra otvoriti azil. Veterinarski zavod smo vratili u ingerencije grada. Mislim da ćemo tu uspešno završiti jednu dobru priču. Očekujemo u 10. mesecu, odnosno u oktobru, da to predstavimo građanima. Ali, ajde da budemo iskreni prema sebi. Pa ko pušta te pse na ulicu? Odakle psi lutalice? Ako baca smeće na sve. Da se bavimo sobom, a da stalno tražimo krivice sa druge strane. Pa u ovom gradu je bila takva... Tu se potpuno ste isto slažem. U ovom gradu vam je takva bila situacija da su ljudi išli da bacaju žvakaće gume da vide da li se skide ili ne skide sa behatom. Pa zamislite što... A zato vam je recimo u Singapuru 1000 evra kazna ko žvače žvaku. Upravo tako, da. Pa da... Ali niko ne kaže da tamo jednom... Ali kad bi otišli u Singapur, onda bi pazili, ne bi to radili, dovoljno da odemo u Beč, pa već vodimo. Ali ovdje kad kažete, izvinite, pa to mi radimo, onda oni kažu, kriv je gradonačelnik, u redu, evo ja sam kriv. Ali samo bar na trenutak razmislite da li vi učestvujete svojom u tome. Evo, jednu emisiju posvetiti tome koliko smo kulturni, koliko smo zaboravili da budemo kulturni. Još jedno pitanje gledalca i onda jedno moje pitanje za kraj, za vas. Dakle, pitanje se odnosi na funkcionisanje gradskih preduzeća, priča o departizaciji. Evo, gledalac, naš sugrađanin, sumnja u priču i obećanje da je došlo ili da će doći do departizacije, da se i dalje biraju partijski ljudi na rukovodeća mesta u gradskim preduzećima. Da li će to jednom biti završena priča? Ta priča može biti završena samo kroz potpuno drugačiju organizaciju javno-komunalnog sektora. Ta priča mora biti sagledana objektivno. Članska karta određene političke grupacije stranke ne sme biti ni plus ni minus kod zapošljavanja. Imate koncept da se zalažete za potpuno nestranačke ličnosti da vode javnog komunalnog preduzeća. A s druge strane, javna komunalna preduzeća imaju određenu političku dimenziju. E se to sve reflektuje na politiku. I evo primjer. Da ako ne radi grejanje dobro, odgovoran je gradonačelnik. Znači, ne možete u javno-komunalnom i javnom sektoru potpuno isključiti uticaj politike. To je prosto nemoguće. Da. I ko to kaže, taj ne govori istinu. I ne govori istinu pre svega građanima. Prihvatam kritiku, mislim da nije dovoljno urađeno na departizaciji javno-komunalnog sektora. Da. Mislim da je to zadatak koji nas i dalje čeka. S tim što sam ja apsolutno uveren da ćemo tu napraviti veliki iskorak u narednom periodu i vidjet ćete da će se to desiti, ali taj iskorak će pre svega biti definisan i sa nacionalnog nivoa. Ja očekujem da će nas tu čekati teške odluke, ni malo jednostavne i lake. Ima pripomene zakona. Apsolutno. I vidjet ćete onda kako oni koji sada svi napadaju, svi napadaju da nije došlo do departizacije, kada budemo krenuli u restrukturanje, onda će nas kritikovati kako to radimo. Ali to je naša realnost, znate, ako idete levo, oni kažu zašto idete levo. Ako idete pravo, oni kažu zašto pravo. To je po onoj priči kada ide sa ženom i ide sinom. A takav smo mi narod. Na konju, da. Takav smo mi narod, ništa ne valja. Ako napravite doček nove godine, koliko košta? Ako napravite besplatni doček srpske nove godine, a zašto je to besplatno? Nikad ne valja. Dobro, nikad. Ali da pitamo građane, da li bi volio da pravimo doček nove godine? Ili ćemo da kažemo, to košta, potrošili ste pare. Ako ne napravite, oni će reći, evo, vi ste prekinuli nešto, tradiciju. Tradiciju. A ako napravite, oni će reći, trošite budžetske pare. Pa šta valja? Evo, bit će priča uskoro i o novoj godini, da. Ali, evo, pitanje za kraj, gospodine Vučeviću, minut, dva samo, do kraja emisije. Dakle, Srpska napredna stranka u nedelju treba da odlučuje o ocenama kojima će oceniti... U petak je večer, u toku današnjeg dana, odnosno sednice izvršnog odbora. Da, dobro. Znači, pogrešila sam ja, nisam dobro informisana, ali ono što znam da je gradski odbor Srpske napredne stranke dao vrlo pozitivnu ocenu za vas. Dakle, vaša stranka, vaši partneri na gradskom nivou su vas vrlo pozitivno ocenili danas.
vidjet ćemo kako će vas oceniti i vrh stranke, ali ako mogu samo i drugo pitanje da bi odmah mogli da mi odgovorite, dakle, vidjet ćemo kako će vas građani Novog Sada na kraju oceniti i da li ste onda za to da građani direktno ocenjuju i biraju gradonačelnika ili da ipak ostane po starom da se bira u Skupštini? Apsolutno, sam svestan i ne bežim od tog trenutka ni od ocene građana na sledećim izborima i građani su jedini vlasni da daju ocenu kako smo radili, a mislim da je pozitivno što Srpska napredna stranka je uvela taj princip odgovornosti i za stranačke funkcionere, zato što cela stranka snosi za rad, isto snosi odgovornost za rad svakog od nas, ili ja predstavljam i Srpsku naprednu stranku u očima građana Novog Sada i naravno da stranka ima interes da ja radim što kvalitetnije i što bolje svoj posao, da stranka i Srpska napredna stranka ima interes da ja što bolje vodim računa o interesima Novosađana, zato što to daje utisak, odnosno stvara utisak, ispravan utisak od građana da smo mi stranka koja vodi računa o našim sugrađanima, o našim komšijama. Izbor gradonačelnika je sada ponovo guren u fokus javnosti zbog izbora grada. Dobro, možda zbog Beograda, da, ne na Novog Sada. Ja sam rekao svoj stav. Da ja mislim da treba razgovarati o neposrednom izboru gradonačelnika, ali da to zahteva sistemsku izmenu zakona i lokalne samouprave i izboru odbornika i sve to. To je moj pojedinačni bio stav, to nije stav Srpske napredne stranke. I ja sam spreman da se o tome otvoreno razgovaram, mi ćemo o tome otvoreno razgovarati sa našim forumima, ali nešto kažem, nikada neću podržati da se menja zakon o lokalnim izborima na 6 meseci pred izbore. Znači, ako je sad neko izašao s predlogom, menja... Kao što se dešavalo. Ne, ne, sad imate predlog da se menja izborni zakon samo što nam slede izbori u Beogradu za 5-6 meseci. A izvinite, to se ne radi. To se ne radi. Znači, ako treba da menjamo zakone, onda danas treba da menjamo zakone da bi se oni sproveli za 2 godine. To je nešto što se radi u demokratskim društvima. Ali gradonačelnik, i kad je biran u Skupštini, on ima legitimitete, ga biraju predstavnici građana, ali apsolutno gradonačelniku dajete jaču poziciju ako ga biraju direktno građani. Naravno, da. Ali onda morate mu dati veća ovlašćenja. Onda mu morate dati veća ovlašćenja. Gospodine Vučeviću, moramo nažalost da završimo ovaj razgovor večeras. Hvala vam što ste hvala vama na pozivu. Odazvali pozivu. Evo, vas uvijek. Da, obećali ste da držemo i reč, došli ste, držite. Evo, da. Moram da kažem da kad sam ja u pitanju i ova emisija televizije Kanal 9, da ste evo održali reč i da ste došli, tako da vas očekujemo uskoro da možda nastavimo razgovor na temu funkcionisanja gradskih preduzeća. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste nas večeras gledali. Pogledajte prvu reprizu sutra u 20 sati i drugu reprizu u ponedeljak u 13 sati. Mi ćemo se vidjeti sledećeg petka sa nekom novom aktualnom temom. Laku noć i želim vam prijatan vikend. We'll be right back.